Ja se plašim da ne promašimo put i da ne stignem na probu. Sali ljuti na mene. Ne, ne. Mašala. Malo vas mučim, a šta ću? Birale ste drugaricu pevačicu. E sad. On izlazi, Marko, jel? Inače, Marko je moj menadžer. I ludi, ludi kada vidi moj broj telefona. Zovem ga od 6 ujutru do 3 ujutru. Znači, 3 sata mu dam sna. Ali, navikao me da mogu. Sorry. Devojke, izvolite. Samo da vidim gde mi je menadžer. Evo, šta sam rekla? Pobegao je menadžer od mene. To sam rekla da će tako biti. Dobar. Vrhunski. Dobro, dobro. Zdravo, ljudi, zdravo. E, smo spremni da večeras gori sve? Naravno. Nego? Može. Da, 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 da. Zdravo, zdravo. Bilo je malo. Sebe, ovo je Milica. Drago mi je. Ćao, jesi dobro? Dobro. Drago mi je da te upoznam. A ne da mi je merak, zato što je Sale nije što je ono, on je stvarno duša. Da, da, da. I on živi za svoju publiku, za emociju, on osjeća ljude. Bravo, ljudi, zdravo, zdravo, zdravo. Te si maca. Ljubim vas sve. Sale, mi te volimo. Sale, mi te volimo. Mi te obožavamo, jedva čekamo. Izvini, Sale, kakvi su ovo gudači? Vas iz das? Pa moram, pa ja se izvinjam, pa ovo sija sve. Izgleda ludilo, Sale, sve. Majke. Hvala puno. Hvala. Sam glavom kroz zid, mislila sudbina to je, moj si pomutio put. Da probaš provereno? Hoću, ako mogu, ako mi dozvoliš. Možeš, možeš, ako ne. Jel mogu provereno je? Marko! Da probam. Dobro, provereno, lepo. Ajde duže. Volim te, ajde. A volim ja taj tvoj final cut. Nije nešto kao... Kroz zid, mislila sudbina to je, moj si pomutio vid. Ne se smeti me boje. Sale Tomatića! Da još se njemu vradam, kupio je moje srce povoljno. Prodao me jednom, to je to. Provereno nema s kim, nigde nove ljubavi.
sve, baš je pukao, zar ne?